Check this. Redko budem bliznije da ustim ovako u kalcu, da... Ne, ne, ne.
pozvati. Mogu iz klipova izvod slike. Na kojem portalu će to biti, jel? Na Kliks, na Kliks. A imaš žicu provodom dole ili imaš tamo? Šta? Za klipu. Presar je, pravi. Gora na dugme? Gora na dugme? Pa da. A ako ti imaš tu? Nema. Imam oni daljinic, znaju biti po 200 maraka, previše je to. Nije meni teško digim gora dugme, nije bilo. Preko ti je plavu zamre da uzađem iz prosto. Pa nije gori od one dole. Gore, jel? Gore, jel? Ne znam. Lakše je čađer. Lakše je čađer. 6-7 km je onako malo. Ja sam ovo patio, ono je duče. Lani su, ono drugo onako malo. 6-7 km ima malo. Znači penjanja. Ma 12 penjanja, ali 6-7 baš.
Nikša je mislim na čađe. Koji? Aaa, sad znam, sad se sjećam, šta ima, kako je? Treba ih malo hladiti. I onda se opusti kako treba. Ajmo! Ajde, ajde! Sutra biti kanalizacija.
Check this out.